moja obitelj. Ovo sam ja. Zovem se Lana. Upoznaj moju obitelj. Ovo je moja mama. Moja mama se zove Maja. Ovo je moj tata. Moj tata se zove Antun. Ovo je moj brat. Moj brat se zove Ivan. Ovo je naša beba. Moja mala sestra se zove Lea. Ovo je moja baka Marija. A ovo je moj djed Stjepan. Pozdrav svima od obitelji Horvat. Sada je tvoj red. Predstavi svoju obitelj.